Pa po jednim čemu svojako, jedan gore i treći do. Pa to je to. Pa to je to. Sad mi dajte, ovdje je jedan. Još jedan. Još jedan. Ima, ima. Pa ne. Ovdje. Ukrati. Tako da tu zapošti. Gdje može, grablja sa kuka i jedna prst kuka. Ovdje je najbolje grablja. Ovamo, ovu pravu. Evo. Ovdje će nam niče podržati. To je to. Ovako, ali i tebi si snimila. Da. Nego vidi, mislim, nisam. Evo, film, nisam. E, sad. Izađite lice. Dajte mi dve komprese, izvini. Ja. Nisu stavili ovo, što nemamo dve, pa sam ja malo zabavio. Stavimo jedno ovako i jedno. Još. Možete slobodno na manje. Na manje. Mnogo manje. Evo, možete izvini. Ne, samo na otvoreno da bude manjite, ne bude skoro otvoreno. Eto, ovo je si, ovo bi idio tu i ovo je ovo. Ovo je po sredini, vidiš, ovo je centralni deo. Ti bolje uveć malo iza, dajte još malo to. I sad ne moraju biti baš... Moramo ovo na rovo malo stvariti još. Nož duboki. Po starom idemo na ove ribaš. Međutim, nije isto tako stvarno ulazim, ako ne, ove će biti jako mišića, znači nisam nije. E, ovo je duboki nož. E, nikad nemojte mnogo napred ići.